Zoki mi rekao ste vi vredan čovjek koji ima svoje gazdinstvo, koji ima sinove koji pomažu i obilazeći selo. U početku smo predsjednik i ja onako razgovarajući, on je bio oprezan, nije se otvarao do kraja, ali je bio pametan u onom smislu da me vodio svuda gdje su vredni ljudi. Moj neki utisak, ovo je četvrto ili peto selo koje obilazim na kružnom putu, da na selu žive dobri ljudi, da žive vredni ljudi, da većina njih bi željela da radi, neki koji žele možda nemaju zemlju, neki koji žele možda nemaju para. Međutim, ono što je važno, to je da mora postoji ideja, da mora postoji cilj i da mora da se mnogo radi. Ko misli da mu padne s neba, taj neće uspjeti. Zoki mi je također rekao da osim što imate gazdinstvo i osim što ste vredan čovjek, da imate i vredne sinove. Toliko od mene u najavi. Imam tri sina. Nenad, Predrag i Marko. Jedan nije u mogućnosti da... Ovaj Nenad ima najljepše ime. Šalim se. Ali suštini, da. Da kažem, dobra su deca, rade poljoprivredu, pomažu oko svega i oko kući, oko poljoprivrede, oko stoke i tako dalje. Međutim, to što ste vi pomenuli da su ljudi vredni, bili su nekad. Sad ja kažem, možda i sama politika države, ne sad ova, nego unazad, je naterala ljude na to da ne rade. Jer pre 10 godina mi smo imali otkup mlijeka 40 dinara po litru mlijeka, plus premije. Sad imamo 34-5 dinara. Kiselo vodu. 5-6 dinara je mlijeko jeftinije, a sve je poskupilo 2-3 puta. Tako da, po meni možda koji to mogu, koji, da kažem, psihički to mogu da podnesu, da ne rade i da nemaju, možda njima i lakše. Je došlo vreme da sve to što radimo, sad u zadnje vreme, kažem, jeste malo grad Pirot ili bivša opština, daje neke regrese, pokušava da stimuliše, međutim je vrlo malo ljudi koji to uopšte mogu i da prihvate. Jer jednom kad se čovjek odučio od poljoprivrede i kad prestane to da radi, teško više se vrati. Vi ste registrovali poljoprivredno gazdinstvo? Jesam ja. Da, normalno. Od uvek i tako. E sad vi kažete to, međutim, postoji sad tu jedna dilema kod nekih ljudi, upravo to što ste rekli, da i da rade na kraju kad podvuku liniju? Ne mogu da opstanu. Teško su živi od poljoprivrede. Ja kažem ovo samo što sa tim regresima, sa tim nekim povrećima, kupovinom rasnih grla, u stadu čujem za ovce, a ovce ne čuvam, ali isto i njima daju, ljudi s time preživljavaju. Sa toliko posla, ako je neko obavezno kada na poljoprivredi 24 sata, mi smo desi u toku noći, zateli se krave, bilo šta se izdešava, znači ti si obavezno da moraš da budeš tu. Uvijek mobilan. Onaj ko ode u firmi za 8 sata, po meni više on zaradi nego mi. On ode sa 10 prsti, da kažem, sam, a ovde ipak postoji nekav kapital tu, i zemlja, i objekti, i mehanizacija, i stoka, sve to nešto košta. Ako uzmemo da mi svima podelimo po jednu platu, mi nećemo da imamo ni prosečnu platu. Vas u porodici ima? Nas je četvora. Četvora. Imamo jednog radnika koji nam tu pomaže i tako. Da, koji... Nekad su bili dva, do nedavno su bili dva sad. Pošto sinovi prihvatili da... Malo pre sam rekao, kad se podvuče linija, koliko vi predate mleko? Vidjet ćemo šta imate. Na godišnjem nivou. Pa godišnjem... Mesečno, lakše mi. Pa ne, oko 8-9 tona. Predate mesečno. Koliko imate krava? Pa imam ukupno, ima tu i podmlak, ima 14-15 krava, ima 12 junica podmlaka. Jeste vi... Ako bi po onome što sam čuo, vi ste najveći proizvođač ovde. Pa nažalost jeste i sa tim brojem, ja kažem, od 26. A zašto ste rekli nažalost? Pa zato što je ranije imalo u svakoj kući bilo bar po dve krava. Bar po dve. Da kažem, ovde u našu ulicu, u taj sokak nazvan,
imalo je preko 100 grla krupne stoke. I? A sad u selu ima od 50 do 60. U celom selu. Celo selo? Celo selo. Da kažemo, od toga je jedan polovin. To je žalosno da... A šta su ovi drugi uradili? Zatvorili firmu, da tako? Ovom starci su završili. Prošli su mladi. Neki u firmama, neki neću da rade. E, vidite, vi me vodite lepo. Ja obično postavljam pitanja na osnovu odgovora sagovornika. Vi ste sad došli do pitanja koje je u stvari suština moje teme. A to je, neki neće da rade, odustali, da ne rade sa zagubom. A gde su mladi? Pa mladi u gradu. I ti koji su ovdje, oni neću da rade. Neće da rade? Neću da rade. Jer najveći je problem, primjer, da nađeš nekog da ti pomogne u toku dana, da mu platiš dnevnicu, da mu daš hranu, da mu daš, da kajem, 1500 ili 2000 nara, tako, ne mu selo. I neće? Neće niko. Evo, odmah ću vam kažem, Boža Dragić iz Rosemača. Mi smo kumovi. Da. Da znam ga. Boža, svaka mu čast. Radi danonoćno. On je moj bokan na brate. Rekao mi je, 50.000 dajem za ovčara. Neće niko da radi. Pa u kom to svetu živimo mi? Gde smo mi to krenuli? Pa lakše je nemati nego raditi. Jer većina je koji nemaju... To je vam be. I oni, da kažem, podržavaju jedne druge. I neko ako radi, ima tu neka... Oni pokazuju prstom na njega. Upravo tako, ima tu neka kolicina. Gledaj budala radi. U selu, da kažem, kad i taj moj radnik kad izađe, onda pokušava neki način da ga omalovažavaju i tako. Nažalost, ja kažem opet, takva nam je, sistem države je takav, znači ne krenim sad ovu vlast, ne kažem da su oni to, možda sad malo pored tih regresa možemo da preživimo, ali je problem cena proizvoda. Jer ako je mala cena proizvoda, cena je 10 godina, kažem, za mleko je manja, za živu stoku isto, možda je tu negdje ili je manja, a sve je poskupilo 3-4 puta. Hemija, što se tiče poljoprivrede, goriva, sve je to poskupilo nekoliko puta, a naše ili je ostalo na toj ceni ili je palo.